Čovječe, šta napravi u talentu? Dobro veče. Da sad budemo malo cool, kao da... Da, da. Što si nas digao na noge, kao da se sad to sve upravo dešava. Meni je pokvario šminku, ja sam se rapala kao sretna, tako da... U redu je, šminkerka neka prati, da pokrati se. I evo sada ulaziš u zadrugu i hajde odmah da ga ispitamo šta i kako. Šta da se očekujemo, šta možemo da očekujemo od njega? Očekujte neočekivano. Ja mislim da bi svi voljeli sad ovdje da on ponovi ono, ono najistaknutije iz pesme. Ono. A tebe nema! A, se nije jedini koji večeras ulazi u zadrugu. Vi znate kako već naše zadrugarke posebno vole da odmere od glave do pete neku novu koja se pojavi, a možda se i nekom zadrugaru, nekom, pogled ponovo zaustavi na određenu delu tela. Da, ili više, više njih bi moglo to, mogli to tako da odgledaju i pogledaju. A vidjet ćemo kome će ona možda dopustiti da razmene poglede i hemiju, da li uopšte to moguće u njenom slučaju. Veliki aplauz za Anđelu Lazić, plesačicu! Evo, tata je džentlmen, pomoći će joj. Anđelo, dobro veče, dobrodošla. E, hajde odmah da vas pitam. Šta očekujete, Anđelo, predstavi nam se malo, malo bolje. Kakva si, šta možda očekujemo od tebe, jesi li temperamentna, jesi li povučena, jesi li opasna? Ja sam ono što jesam. E, a kakva? Little my best. Evo, tato, vi ste imali priliku malo da popričate. Ja i ona. Pa sad ma tu. Ma nije da Anđela, drago. A dobro, ne, samo da popričate. Vidi, tato, daj sam, će ti možda pomoći za drugarima, ali kad se uključuje novinari, to ja i ona mesečnici, ja ne sjeći. Ja ću se potruditi da budem malo bolje od kamera. Mm-hmm. Što znači to? Pa, što znači. Da ih više gledaš. Da, kamere snimaju, od u stvari ništa ne vidim.